Društvo, evo nas u novom videu. Danas pripremamo nešto za sklapanje Peugeota. Problem, danas je već utorak i još uvek nisu stigli diktunzi. Pojma nemam šta je. Baš sam naručio od firme koja za dan pošalje. Ok, naručio sam tek u petak ili u subotu. I računao sam u ponedeljak će biti tu, da, naručio sam u petak uveče, subotu računam poslaće, ponedeljak će stići, eventualno utorak. Utorak danas ništa još. I sad, ajde, nešto moram raditi, reko sad ću ja pripremiti glavu i pripremiti cilindar i klip. Tako da, danas ćemo honovati malo ovaj cilindar, da vidimo kako će to ispasti. Imam i novi klip, ali mislim da ovaj stari kao nov. Još se ona gareš onako nije uhvatila na vrhu. Jeste on zarđao, mislim zarđao. Ima onako rđe na sebi od one vode što je ušla u cilindar, ali uopšte ne vidi se da je potrošen. Tako da, njega ćemo očistiti, skinut ćemo karike, očistiti glavu, honovati cilindar i to je sve spremljeno za, eto, nadam se sutra diktunzima da sklopimo više taj motor. Krećemo sa radom. Pogledajte klip. Pogledajte, vidi se da je ovo sveža garež, da to nije ona stara, onako istrošena. Tako da, skinut ćemo karike, skinut ću i ovaj bolcnu i fino, pogledajte. S ovom nije to šmirgla, to je ona krpa što kaže oštra. Pogledajte, samo malo ću preći klip sa vrha. Pogledajte, već je bolji. Znači, neću šmirglati, nego bukvalno ona je onako čisti, kao vodena šmirgla. I kad očistim taj klip, bit će odličan. Pažljivo karike. Baš neće da ide. Evo je. E, naskočila. Evo ga, ušla u prvi kanal. E, sad ćemo već lakše. Evo je. I sad uzmem bukvalno klip ovako i očistim. Pogledajte kako ide. Posle 30 sekundi čišćenja već je skoro ko nov. Malo ću još iznutra. Malo ćemo bremze Reinigera. Dobro, ištišti. Još malo samo ove ležišta za karike. Imam neku malu čeličnu četku. I evo, pogledajte, nov. Tako da smo bar klip rešili, sad cilindar. Znači, kao i do sada, koristim ovaj Hohn uređaj. Na nemačkom se zove Hohn Gerät, zapravo, to je to. Uređaj za honovanje. E sad, stavimo u cilindar, naprskam malo VD spreja i
malo ga pročistimo. Evo ovako. I malo. Aha. Sad ćemo da obrišemo papirom, pa ćemo da vidimo kako je stanje. Ima jednu ogrebotinu, ali ne znam da li se vidi ovde, ali ona je pri dnu, tako da tu kompresija nije bitna. Kompresija je od pravi, znači od ovoga izduva pa prema gore. Tu je bitno da nema nikakih linija. Ovaj dole nije toliko bitan. Mada će još malo proći sa ovim. Mislim da je to sasvim dobro. Odoh malo na svetlo napolju da pogledam. Da nije slučajno negde cilindar puknut, jer ako je bio prevruć, ako se usio, moguće i da je napuko negde kada je toliko vode ušlo u cilindar. Idem dobro da pogledam da nema neke oštećenja. Evo ga, cilindar sređen. E sad, malo ćemo još očetkati ovo, od ove rđave vode, da ne bude tako zarđan. Koliko možda očistim. Ne može baš idealno, ali ovo malo čeličnom četkom, ove prelivne kanale, da ne bi ulazila ta rđa u cilindar posle. I pokušat ću malo, ako nađem neko glodalo, da tu kao malo isfriziram. Zapravo, da očistim malo te prelivne kanale, malo turđu, a malo i onako odliva hrapavo. Pa sve što bude bolje, glatkije, ići će bolje. Tako da, ne može biti da naškodi, može samo da poboljša. Pogledajte kako sam kanale malo obrusio, malo sam izduv i možda sad još operem malo sa bremze Reinigerom i bukvalno spreman cilindar za montiranje. I upalo mi nešto u oko, naravno dok sam ovo malo brusio, neko trun, sad će mi reći neko moraš nosi zaštitne naočare, naravno da mora, ali ajde, moje oko, moja stvar.
Ostala nam je samo glava. Znači, ovaj deo nam je bitan gde je kompresioni prostor, da to dobro očistimo. Nema šta, čelična četka, malo šmirglica, malo finija šmirglica i bit će i glava sređena. Već je skoro, pa dobro. Malo još ovom šmirgl krpom da se malo usija. Pogledajte, još samo malo ovde ostalo i to je to. Evo je, pogledajte. I glavu sam malo očistio, sredio, pazeći da ne oštetim ove nalegajuće površine gde dođe dihtung. Malo sam samo očistio onom krpom i očistio sam ovaj prostor kompresioni gde sagoreva, to je sagorevajuća komora ili ne znam nija kako se zove. I proverio sam još da nije se nešto iskrivilo, pogledajte, da li dobro naleže. Mislio sam da to malo onako na staklu sa finom vodenom šmirglom pročistim, ali pogledajte vi kako to leže, znači nema, gledao sam na svetlo, nema ništa da prolazi, mislim da mogu samo gore da napravim i šteta bi bilo da to diram. Kad dođe dihtung, originalni, kad to stegnemo moment ključem, na pravi moment, naću na internetu koliko se steže, mora da drži, ne sme da pusta. Tako da, evo, to sam pripremio, klip sam pripremio, sada nema šta drugo nego čekamo te dihtunge da sklopimo motor. Ovde na bolcni od klipa sam našao kao neko oštećenje, pa da ne bi to slučajno oštećivalo ovaj igličasti ležaj, uzeo sam drugu bolcnu sa drugog nekog starog klipa, koja je sasvim, sasvim dobra. Probao sam, u klip ide knap, knap, pogledajte. Što je, znači, bit će onako kako valja. Idem da stavim karike, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Društvo, šta da vam kažem, sad sam celu radionicu izvrnuo na opačke, ne bi li našao špijune. Stavio sam kariku unutra. Ima mali, mali, maleckki zazor. Hteo sam da izmerim koliko. I nema šanse da nađem, nemam predstavu gde bi mogli biti špijuni, sve sam pretražio, nema ih. U svim fiocima koje sam ja nekad, gde sam ga stavio, nema ga. Inače, probao sam, evo ovako, nožić od skalpera, da provučem, ne može da prođe. On je 0,30 debljine i ne može, znači manje od 0,30. A baš bih voleo da znam i da vidim koliko je zapravo tolerancija, koliko treba da bude. Znači manje od 0,30, možda 0,20, ali evo ne mogu da izmerim, baš mi je to žao. Znači da su karike dobre, ja garantujem da je taj klip nov, znači karike su nove i to je sasvim, sasvim super. Ništa, idem dalje. Dok čekamo, danas ćemo rastaviti kvačilo. Sumnjam da ima blokada. Pogledajte, kvačilo kad raširite ovako, kad raširite ovu remenicu na kvačilu, ona mora skroz ići do, bukvalno do ovih pakni. Pogledajte koliko ide kad ja stisnem rukama. Evo do ovde. I znači ne ide više. Mora ići bar još centimetar. E sad, sumnjam da ima blokada. Pa ćemo danas rastaviti da vidimo šta je s kvačilom. To je sa remenicom kvačila. Problem je odvrnuti ovaj veliki šaraf. Problem ako nemate alat, ja ga nemam. Na nekim modelima je ključ 36, ja sam nabavio 36 da bi bukvalno sa odvijačem odvio na brzinu. Ovo je već jednu 38, morat ću i taj da nabavim.
Zato ćemo na starinski način, čekić i šrafciger, vidjet ćete kako se odvrne i kako se rastavlja kompletno kvačilo do zadnjeg dela. Tako da, ostanite da vidite kako ćemo rešiti kvačilo. Kad budemo zavrtali, da znate koliko treba da se stegne, ja ću da obeležim jednim flomasterom. Jedan flomaster i obeležim da znam koliko je bilo stegnuto. I kad ga odvrnemo, kad budemo zavrtali, dok se ne poklopi ovako, dotle ćemo da udaramo. Treba nam jedan dobar šrafciger i čekić. I bukvalno stavimo ovako na maticu i udaramo da bi se on odvrnuo. Nekad to nije lako, bilo bi dobro da mi neko pridržava remenicu, ali pošto nemam koga, ja ću to sam. Ovde od udaranja napravimo kao zubić i bukvalno dobro udarimo par puta čekićem. Pogledajte, vidi se da je krenuo. I samo nastavimo čukati dok se ne odvrne. Sada će to ići prstima, ali ima opruga koja gura. I morate paziti kad odvrćete da vam ovo ne iskoči. Znači, jednom rukom pridržavate, a drugom okrećete maticu. Ali, evo ga, jako teško još ide prstima. Zato ću ja uzeti jedne papagajke i pogledajte. Odvrćem, ali pazim da mi ne iskoči. Evo vidite. I kad skinemo oprugu, pogledajte, ovaj metal ovde, to je bukvalno blokada koja ne dozvoljava da se ova remenica raširi do kraja. Pogledajte koliko sada ide. Duplo više. I kaiš može da siđe niže, jednostavno će motor da ide brže. I pogledajte sada, mnogi od vas kažu, ne može nikako dalje da se otvori, pa probaju tu odvrću. No, pogledajte, ovaj kvačilo ima ovde jedan lim okolo, koji može da se skine, pogledajte. Nekad on ne ide ovako lako, nego morate šrafcigerom ovako dole da podbijete, da bi on krenuo. I kad krene, siđe dole, pogledajte, ovde postoje tri štifne, koje možete izvaditi i onda se kvačilo skroz rastavi. Evo pogledajte, ja ću da izvadim te štifne. Ovo je jedna. Druga. I treća. I onda kompletno kvačilo se rastavi. Sada to dobro izbrišete i može da se vidi do koliko je kaiš silazio, pogledajte, do pola remenice. Znači on je išao sigurno jedno 20 km sporije nego što može da ide. E, zato sam ja skinuo sad u blokadu da bi on išao onoliko koliko treba. 50. I kad ja to sve lijepo izbrišem od masti, mogu da sastavim. Zna da vam pravi problem ovi uzdužni kanali. Ti uzdužni kanali znaju nekad da se pojedu. Jednostavno štifna kad ide, zaglavi na taj zub i kvačilo neće da se rastavi. Zato uvek kad sumnjate u tu remenicu kvačila, obavezno ovako rastavite, očistite, pregledajte da li su ti žljebovi dobri.
sastavite, stavite malo tovat masti i onda ste sigurni da će vam remenica na kvačilu biti dobra. I kad stavite ove tri štifne nazad, pogledajte kako kvačilo fino klizi. I obrate pažnju, postoje dve gumice koje moraju biti čitave, da ne bi ta mast posle izlazila u kvačilo i zamastila kvačilo, ali obavezno, nemojte zaboraviti, namazati tovat mašću, da bi to još bolje i lakše klizilo i motor ubrzavao kako treba. I pogledajte, ne treba to previše, malo podmažete i stavite taj drugi deo. Pogledajte kako kvačilo radi. Kao podmazano, jel? Jeste podmazano. I sada bez te blokade stavimo oprugu, stavimo kvačilo koje je kao novo, stisnemo dobro i zašarafimo. To je prilično veliki problem. Dok držite, treba da uhvati navoj, nemojte ukoso, ukrivo, da ne bi oštetili navoj. I stegnete do onoga dela gde smo obeležili flomasterom. Idemo da sastavimo to. Evo, pogledajte, pritisnem. Ako vam je lakše, možete staviti na zemlju i nogama držati, dok zavrćete šaraf. Ali evo, ja sam uspeo ovako. Sad ćemo papagajkama da zavrnemo koliko ide. Malo se slabo vidi flomaster, ali pogledajte, još samo 3, 4, 5 mm i zategnuto je do kraja. Sad ćemo onako šrafcigerom, samo na drugu stranu da nakucamo dok se ne poklope te crte od flomastera. Pogledajte, već su se poklopile, ali ću ja još malko za svaki slučaj da vidim da li ide još. Evo, otišlo je možda 2 mm više. I pogledajte sada, kad stisnete kvačilo, pogledajte, teško ide rukom, ali skoro do kraja se raširi. I to je to, društvo. Pogledajte, rešili smo i kvačilo. Rešio sam klip, cilindar. Sad mi preostaju samo diftunzi. Ali pre toga, hoću još radilicu, moram, rekli su mi. Znao sam ja to, ali sve neću da čukam po njoj. Hoću malo da je čuknem, da ti ležajevi se nameste, da popusti, da ide lagano. Tako da, to ću danas da probam. Vidimo se u idućem videu. Ćao! Mislim da vam ovo sve govori. Ide radilica kao podmazana.